U prvom planu, poštovani gledaoci, večeras je Visoka škola za poslovnu, ekonomiju i preduzetništvo. I naravno, najavit ćemo još jedan vrlo važan događaj koji će se dogoditi u Beogradu ovoga vikenda, a to je šesta međunarodna konferencija koja će obuhvatiti priču o obrazovanju, zapošljavanju i preduzetništvu. O detaljima kakva je konferencija u pitanju i naravno, još nekoliko reči posle toga čućete o ovoj obrazovnoj ustanovi. Za početak moja gošća je profesorka Mirjana Radović, profesor Visoke škole za poslovnu ekonomiju i preduzetništvo i jedan od osnivača konferencije koju sam najavila. Pre svega, dobrodošli u emisiju U prvom planu i čućemo naravno nekoliko detalja i o ovoj konferenciji. Vi ste jedan od osnivača ove konferencije, ova je šesta po redu, dakle već imate iskustva i prakse. Pa evo da čujemo za početak zapravo o čemu se radi, kakva je suština konferencije i šta će biti neki cilj, to jest i kakvi su bili ciljevi dosadašnjih konferencija. Hvala na pozivu. Veliko mi je zadovoljstvo da predstavim šestu u nizu konferenciju na temu obrazovanje, zapošljavanje i preduzetništvo u organizaciji Visoke škole za poslovnu ekonomiju i preduzetništvo, koja to ne organizuje sama, već u saradnji sa pet partnerskih institucija u zemlji i inostranstvu. Prošle godine smo radili napravili smo jedan presek da vidimo otprilike šta je urađeno toku tog malog jubileja, znači toku petogodišnjice od osnivanja i izraženo u statističkim pokazateljima, zaista su impresivni rezultati. Pre svega objavili smo 20 tematskih zbornika na engleskom jeziku na 4000 stranica teksta, zatim učestvovalo se u 32 zemlje, skoro sa svih kontinenta izuzev Australije i imali smo više od 100 stranih autora. Ove godine, kao šesta po redu, imamo samo dve zemlje više u poređenju sa prethodnim godinama, a to su Vijetnam i Malezija po prvi put. I zaista, u pravom smislu te reći, pravdamo naziv međunarodna, jer ona nije regionalnog karaktera, nego zaista jedna od najvećih tog tipa u Srbiji sigurno iz ove oblasti, ali i mnogo šire. Kada sam pre 6 godina pokrenula tu inicijativu da se osnuje ovakva jedna konferencija, mnogi su me pitali, a zašto te tri oblasti? Zašto baš preduzetništvo, obrazovanje i zapošljavanja? Mnogi su smatrali zato što sam ja profesor preduzetništva. Da vam je to blisko. Da vam je to blisko i da je to jedan od glavnih razloga. Međutim, moja ideja je bila mnogo šira. Prvo, znamo da su te teme i te oblasti uvek aktuelne. Bile su i bit će u perspektivi. Dalje, neke od tih podtema se nove stvaraju, među vremenu neke nestaju. Ja se uvek trudim da kao predsjednica organizacionog, odnosno naučnog odbora, programskog odbora, da svake godine nešto što je najaktuelnije u okviru tih tri oblasti stavim u prvi plan, da se fokusiramo. Tako da uvek budemo u toku sa onim što je najprimarnije, što bi se rekla što je hot tema. Pa dobro, vi kao profesor zapravo ste na izvoru informacija šta je potrebno i u oblasti obrazovanja i zapošljavanja preduzetništva. Tako je, tako je. Znate tačno iz prakse. Apsolutno se slažem. Znate, sve više i raste svest u naučnim krugovima i šire da postoji tesna sinergija između ove tri oblasti. Da. Dakle, recimo, smatra se da jedna zemlja ima utoliko bolji obrazovni sistem ukoliko je taj obrazovni sistem više integrisan sa svetom rada. Da, da. I većina zemalja menja kurs u odnosu na obrazovanje kroz reforme, želi da u stvari taj obrazovni sistem približi tržištu rada. Da ta znanja koje se dobijaju budu što aplikativnije. Tako da gotovo se više niko ne bavi samo kvalitetom obrazovanja, već pružanjem onih veština i znanja koje mogu da se direktno primene u praksi i koje odgovaraju potrebama na tržištu rada. To nije, kako da kažem, teško primetiti, jer prosto je već i vaša i moja generacija primećuje da ono što smo mi učili, malo toga može da se primeni sada, a to su možda par godina ili možda 10-15 godina, nije neka velika razlika. Apsolutno se slažem. Pre svega iz tog razloga traži se jedan miks u stvari između tih veština i akademskog znanja koji u stvari osnova za neke inovacije i za održiv razvoj. Vrlo je teško naći taj miks i tu neku ravnotežu iz tih razloga. To će biti jedna od tema kojima ćemo ne samo ove godine raspravljati na konferenciji, nego vjerojatno i narednih godina. Ono što hoću posebno da istaknem, dakle,
sve više se vode ekonomske politike u mnogim zemljama da se povećaju kompetencije pre svega studenata i učenika u smislu sticanja tih novih praktičnih veština, ali isto tako za pokretanje preduzetničkih aktivnosti, takođe da se taj neki vakum u prazninu znanju ispune i radi se na tome da se ta neka diskriminatorna politika prema u smislu rodnosti eliminiše. Znači, to su neke teme koje su onako na tapetu kao najvažnije, ali ono što je posebno bitno, znači, radi se i na tome da se što više napravi tesna sprega između poslodavaca i obrazovnih institucija. Biće na toj konferenciji, dakle, predstavnici i privrede i obrazovanja. Apsolutno, tako. I ta sprega je jako bitna. Posebno iskustva imaju zemlje poput Južne Afrike, Novog Zelanda, Australije i Sjedinjene Američke Države. I ono što moram da istaknem, što je posebno za nas interesantno i ovu oblast i temu ove godine stavlja ovakvu žižu interesovanja, to je novi zakon o obrazovanju. Da. Koji uključuje tu mogućnost po prvi put kod nas da praktičar ljudi iz privrede mogu, bez obzira što oni nemaju akademska zvanja, što nemaju predavački status, da. Mogu da se uključe u oblasti i formalnog i neformalnog obrazovanja i direktno da prenose neka nova svoja iskustva i znanja i samim tim, znači, ova praksa drugih zemalja koje sam pomenula može da nam bude itekako od koristi i kako za nas koji se bavimo strukom, istraživanjem, tako i za kreator ekonomske politike, odnosno u našoj zemlji u ovom slučaju obrazovne politike. Ali još jedan element ne sme da se prenebegne. Mi uvek govorimo samo o jednoj strani noćića, govorimo o kompetencijama studenata i đaka, ali često se zaboravlja da bi oni stekli kompetencije i da bi ta reforma zaživjela na pravi način, neophodno je da i predavači, edukatori imaju kompetencije. Znači, jedno bez drugog ne ide. Znači, to su dve strane jednog te istog novčića, a kad govorimo o edukatorima, mislim da tu treba da budu ispoštena tri osnovna principa koje se sve više, na čemu se sve više insistira u inostranstvu. Pre svega, i oni moraju da imaju kompetencije, odgovarajuće znanja, ne samo u oblasti kojim se bave, nego da idu stalno na neka dokvalifikovanja, na usavršavanja koje će stvoriti kompetencije i mimo svoje struke, znači mnogo šira znanja. Prosto se preklapaju u raznim oblastima. Apsolutno, da inoviraju ta svoje znanja i ono što se posebno očekuje da prenos znanja, znači transfer znanja na relaciji profesor ili predavač, student, moraju da dobiju druge razmere, drugi oblik. Kad to kažem, želim da istaknem da sve više se insistira na tome da profesor bude ne klasičan predavač, nego savjetnik i neka vrsta vodiča koji treba da studenta provede kroz sve faze obrazovanja, da ga samo usmerava, da mu određuje pravce kojima treba da se razvija, da razvija svoje ideje, da ih testira, da bi jednog dana kad završi taj formalni, neformalni oblik obrazovanja, mogu lako da te svoje ideje pretoči u praksu, da možda pokrene neki svoj biznis, da se samo zaposli možda i neke svoje kolege i one koji traže posao. Znači, sve više se insistira na toj kreativnosti, na samostalnosti i studenti moraju da budu u centru individualnosti, u centru svih obrazovnih programa. Da, samo evo da podsjetimo još gledalce, dakle, da će konferencija biti održana od 19. do 21. oktobra. Rekao ste da će tu biti 30 i nekoliko zemalja i kakva je koncepcija, će to biti u formi radionica, diskusija, razgovora, kako ćete razmeniti iskustva? Tako je, mi smo svih ovih godina, znači ove teme su ostale uvek iste, po teme su se menjale. Prošle godine vidim da je veliku pažnju izazvala okrugli sto na temu upravljanje vremenom, upravljanje stresom. Zaista se tražilo mesto više. Vidimo da je to tema koju moramo jednoj narednoj konferenciji sigurno da se vratimo zbog interesovanja. A ove godine sam ja više stavila akcenat također na neke hit teme, ali u oblasti informatike.
Pa recimo, primjena informatike u obrazovanju i primjena informatike u preduzetništvu. Da. Pošto Visoka škola je nedavno dobila akreditaciju za online programe, master i redovne studije na engleskom i na srpskom jeziku, samim tim ta praksa i iskustva drugih zemalja koja će se čuti na samoj konferenciji biće od koristi i samom organizatoru. Da. Ja imam sticajem okolnosti jako veliko iskustvo u smislu angažovanja na 5-6 međunarodnih fakulteta, tamo da ne stignem da odem da držim nastavu direktno face to face, a onda radim nešto i online. I ono što se kod nas zna, vrlo malo se zna o tome, nažalost, uglavnom vi kad kažete online program i to se vezuje za Moodle, ovaj, tu se negde završavaju neka znanja, međutim imate jako puno tih platformi, Blackboard sistem i drugih mogućnosti da se kombinuju različite vrste oblici obrazovanja, nije jednostavno to ni za profesore, jer oni moraju 24 časa da budu u kontaktu sa svojim studentima. Je li ima zainteresovanih za ovu vrstu komunikacije? Ima, apsolutno. Pretpostavljam da to je jeste, osnova komunikacije. Naravno, ima, ali ono što mislim da je jako važno, ljudi nisu dovoljno informisani. Treba im više tu oblast približiti. Da, da. Jer kad im približite, onda će biti jasno o čemu mi govorimo i šta mogu da očekuju od tog videa obrazovanja. Ono što za sada znaju, da li studirate online ili direktno, na to na diplomi ne piše. Prema tome, diplome su izjednačene. A mogu da vam kažem, ni znanja nisu lošija na online studiranju. Dobri su rezultati, da. Jeste. Dakle, ništa ne neke zemlje, recimo Turska, koja je doduše jako velika zemlja, ima univerzitete sa 60.000 studenta koji samo tako studiraju. Da, tako pretpostavljam da se prosto prilagođavaju u modernom vremenu. Mi smo tek to sve u začetku, ali mislim, tako je, da će ova tema zainteresovati i moram da najavim Bitcoins temu koja ovih dana baš onako, baš hot. Iz razloga što i mi svi sami ne znamo, mnogo se priča u posljednje vreme, o čemu se to radi. Da li je reč o jednoj velikoj svetskoj prevari ili ćemo imati neke benefite od toga. Kako je perspektiva, apsolutno još uvijek ne znamo, tako da i ja, jedna od onih koja nisam potpuno informisana, sa nestrpljenjem očekujem da čujem kompetentne ljude, paneliste koji će nas o tome bliže upoznati i naravno jedna od tema koja sigurno će biti interesantna ove godine, kad govorimo o sportu, to je uvijek hot tema, bez obzira. Ovog puta ćemo govoriti o preduzetništvu u sportu, da ne nabram, bit će veliki broj panelista, ali glavni će biti tu moderator, profesor Bata Đorđević, koji je dugogodišnji stručnjak, poznat prvo kao košarkaški trener, a sad posljednjih godina se bavi više ovim temama i pokuša da uvede red u sport i da prosto te sportiste kad završe karijeru osposobi da mogu da sami žive i dalje i da egzistiraju od svog rada. Da, što se pokazalo kao jako zanimljivo, jer mnogi sportisti mladi završavaju karijeru, a posle šta će, da, tu se postavlja pitanje nešto kasnije. Profesorka, hvala puno na ovim informacijama, naravno puno sreće u radu konferencije, a poštovani gledalci, ostanite sa nama jer ćete od narednog gosta saznati više detalja o Visokoj školi za poslovnu ekonomiju i preduzetništvo. Evo, kao što smo i rekli, sa nama je profesor Vladimir Ristanović, profesor Visoke škole za poslovnu ekonomiju i preduzetništvo. Pre svega, dobrodošli u emisiju. Vi ste večeras u prvom planu. Naime, ova visokoškolska ustanova je u prvom planu. Želimo da malo građane upoznamo šta radite na vašoj školi, koga obučavate, na koji način i kakve su to prednosti koje očekuju neke potencijalne studente, naravno. Između ostalog, pričali smo o konferenciji koja je najavljena sljedećeg vikenda u Beogradu, koja takođe vašu ustanovu dovodi u fokus, a to je obrazovanje, preduzetništvo i zapošljavanje. Tako je. Pa evo za početak, čemu obučavate studente na ovoj visokoj školi? Da vam se zahvalim na pozivu i zato što ste nam dali i ukazali poverenje ili prostor da možemo da se predstavimo. Naime, mi govorimo o školi koja je akademska škola, sticanje akademskih zvanja. Govorimo o školi koja ima već tradiciju. Sljedeće godine to je 10 godina. Da. Mi se bavimo obrazovanjem. Naš cilj i naša misija jeste da omogućimo svim studentima savremeno obrazovanje. Trudimo se da to radimo u celoj Srbiji, ne samo u Beogradu. Naša ideja jeste da osavremenimo nivo, da osavremenimo nastavu i da omogućimo studentima sticanje što boljih znanja i što više veština. Ne zbog toga da bi oni imali to da stave kao stavku u svoju
biografiju, da, već da bi to sutra mogli da iskoriste i kod, prilikom zapošljavanja i u slučaju da krenu sami u biznis, dakle da sami ostvare svoj preduzetnički duh kroz neko svoje preduzeće ili na neki drugi način. Mi ostvarujemo svoju nastavu kroz akademske programe koji su akreditovani. Dakle, imamo osnovne akademske studije, imamo master akademske studije. To su tri programa. Dva programa su ekonomije i biznisa i preduzetništva i jedan program je pravo. Dakle, mi studentima omogućujemo da oni steknu zvanje diplomiranog ekonomiste i diplomiranog pravnika, samo ekonomiste i u petom stepenu mastera. Da. To su tri programa. Jedan program je preduzetništvo, ekonomije i preduzetništvo. U tom poslovnoj ekonomiji preduzetništvo i na tom programu im omogućujemo da stiču znanja u 3 godine kao ekonomisti ili kao master ekonomisti sa 5 godina i sticanja 300 tih SPB bodova. Da. Kod programa financije, bankarstvo i osiguranje, tu je 4+1 kombinacija, dakle studije se završava nakon 4 godine, stiče se zvanje diplomiranog ekonomiste i 5. godina je master ekonomista koji takođe omogućuje tih 300 SPB bodova. Za sada pravo je samo na 4 godine i sticanje tih 240 SPB bodova. S tim da bih naglasio nešto što se ponosimo, a to je da smo uspeli da dobijemo i akreditujemo zapravo master studije na daljinu, na engleskom jeziku i imamo osnovne, na osnovnim studijama samo na daljinu, dakle studije. I to su već pokazali interesovanje brojni studenti. To može biti veoma korisno i jednostavno za studente, malo je komplikovanije za profesore u smislu da oni moraju biti 24 sata dostupni studentu, ali to je jedan vid savremenog sticanja znanja i mi smo spremni da se upustimo i u to i već smo to akreditovali program. Što se tiče te akreditacije, mi smo dobili akreditaciju 10. godine, mislim 2010. Reakreditacija 2015. i mi imamo akreditovane programe u svojim centrima i mi smo ponosni na te centre. Pored Beograda, mi, naša je misija zapravo da omogućimo sticanje znanja u našim centrima poput Jagodine, Čačka i Loznice. Moram da istaknem da imamo odličnu saradnju sa svim jedinicama lokalne samouprave, u Jagodini posebno, tu već dugogodičnu saradnju imamo sa gospodinom Draganom Markovićem. Mi smo tu u par navrata imali neke susrete sa njima i mi smo imali, ono, svesrdno nam je uvek izlazio susret i kad smo imali neke konferencije i skupove i odziv je bio odličan i naša ideja je uvek bio cilj da i u okviru opštine Jagodina omogućimo studentima što kvalitetnije znanje, što kvalitetnije obrazovanje i mi tamo šaljamo najbolje profesore da oni mogu da se iskažu, da pokažu sve svoje znanje. Što se tiče upisa, na našu školu mogu da se prijave svi srednjoškolci sa 4 godine završenom srednjom školom. Takođe, svi koji žele da promene školu u smislu da nastave studije kod nas, oni su isto dobro došli, mi priznajemo ispite i na bazi toga oni nastavljaju studije, postoje naši studenti. Takođe, što se tiče nastavnog kadra, mi imamo dosta kvalitetnih profesora, imamo akademike, imamo preko 50 doktora nauka, imamo mogućnost manjih grupa, timskog rada, mentorski rad je zastupljen, tako da omogućujemo veliki i širok spektar različitih nastavnih delatnosti. Pored toga, mi smo vremenom, kako smo sticali ovo iskustvo, uspeli da se malo okrenemo i neformalnom obrazovanju. Imamo brojnih vannastavnih aktivnosti gde studenti mogu dobiti takođe neke sertifikate koje im opet sutra mogu biti od koristi, opet ne samo za biografiju, kao stavka u CV-u, već da mogu to da iskoriste za svoj biznis, za sutra u praktičnom smislu, praktičan što je posao. U stvari da i cilj. To sam baš htjela da vas pitam, kakva je perspektiva studenta koji završe ovu visoku školu, obzirom da su pojmovi kao poslovna ekonomija i preduzetništvo nekako u posljednjih nekoliko godina postali izuzetno važni, jer prosto svet je počeo drugačije da funkcioniše kada je u pitanju biznis i preduzetništvo i opšta ekonomija. Dakle, koje su perspektive vaših studenta kad završe ovaj vid obrazovanja? Oni stiču osnovna znanja kako da pokrenu biznis, kako će da funkcioniše posao, kako da sprovode određene aktivnosti, planiranje poslovanja, sprovođenje poslovnih ciljeva i sve ono što... Mogu se dakle uklopiti u način modernog funkcionisanja i velikih kompanija, što je u stvari i plus to, cilj. Da, svakako. Da, da, dakle, da. Imamo prostor i preduzetnički duh da razvijaju i istovremeno mogućnost za šire znanje da rade u nekim finansijskim institucijama. Ono što recimo bih želeo da istaknem jeste da naši studentima dajemo mogućnost da kroz različite skupove svoje organizacije, sad su imali recimo forum mladih lidera gde su oni sami organizovali, iz cele Srbije su pozvali naše bivše studente koji su
ili već preduzetnici ili već imaju otvorene firme, pa su napravili jedan skup za nas profesore, doveli su poznate predavače iz različitih tih poslovnih branši gde smo mi mogli isto tako nešto korisno da čujemo. Tako da studentima dajemo i prostor da se sami iskažu kroz različite skupove, kroz različite čak i ekskurzije koje omogućujemo, studentske razne, da. Studentska takmičenja i imamo dosta prostora za studente koji žele da se takmiče ne samo sportski, ali to posebno, već i koji idu na takmičenje znanja, debate, tu također imamo odlične rezultate, imamo grupe koji pomažu studentima da se oni iskažu, da oni okušaju sreću, da oni pokušaju sami da na taj način učestvuju na nekom od skupova. Pored tih skupova studentskih idemo na razne Eurojade, menadžerijade i tako dalje, skupove gde studenti takođe mogu. Evo, baš sam imao priliku sa jednim studentom koji je karatista da pokušamo da i njega uvrstimo u ekipu. To će biti jedan prvi u toj disciplini, ali eto, zašto i ne. Da. Takođe, Visoka škola je obezbedila stipendije za najbolje studente, dakle oni koji tako se je. Istaknu. Mi imaće privilegije, kao što i to je. Treba da bude najbolje da budu nagrađeni. Pa imamo, zato smo već 2013. bili pohvaljeni, nagrađeni. Tada smo podelili 20 stipendija socijalno ugroženim kategorijama, trogodišnje studije. Mi to radimo stalno. Imamo svest da je i situacija u ekonomiji takva kakva jeste i da ima studenta koji bi želeli da studiraju. Omogućili smo da se školarine plaćaju na rate, da u to budu uključeni udžbenici. Najbolji studenti, recimo najbolji srednjoškolci, Vukovci mogu biti kod nas studenti bez plaćanja školarine. Ono što bih takođe istakao jeste da studenti mogu dobijati, recimo ako ostvare visoke proseke, preko 9 pa do 10, mogu ostvariti popuste razne od 20, 50 ili 100% u zavisnosti od tog proseka i ranga koji smo napravili. Zatim imamo različite druge vidove. Već ih na samom upisu postičemo da ako nas promovišu da mogu da učestvuju u našoj marketingu, da na neki način im izađemo u susret kroz tu školarinu i tako dalje. Dakle, na različite načine pokušavamo da ih probudimo preduzetnički, da im probudimo preduzetnički duh iz razloga što je već i prošla godina i ova je godina preduzetništva. Tako da mi želimo da budemo mi u fokusu te stvari zato što smo mi baš akreditovani obrazovno i to da naglasim akademska škola i mi želimo da budemo u fokusu. Da. Interesantno je takođe što da biste to ostvarili, sarađujete sa drugim visokim ustanovama i univerzitetima širom sveta. Koliko znači vama, koliko studentima da dobijete iskustva od institucija koje su to možda i ranije uradile i usavršile? To nam mnogo znači. Imamo dosta kolega koji su već tamo na studijama na stranim univerzitetima. To nam dosta znači. Stičemo iskustva, razmenjujemo iskustva, radimo zajedničke radove, čak i neke Erasmus+ projekte i tako dalje. Dakle, pokušavamo da budemo u korak sa svetom, da studenti kod nas mogu da steknu najbolje znanje i zvanje, naravno, i istovremeno da kroz svoje veštine sutra mogu to da iskoriste kroz poslovanje. Da, i tako jedna stvar je i konferencija koju smo najavili početkom emisije. Dakle, od 19. do 21. oktobra u Beogradu će se održati 6. međunarodna naučna konferencija Zapošljavanje, obrazovanje i preduzetništvo. Visoka škola za poslovnu ekonomiju i preduzetništvo je jedna od organizatora već nekoliko godina. Čuli smo od profesorke da će mnogo stručnjaka, privrednika i profesora učestvovati kako bi zapravo ostvarili ovaj cilj kojem teži i sama škola, tako u samom obrazovanju. Tako je, skup je otvorenog tipa, tako da ja pozivam sve koji žele da dođu. Mi smo učesnici već zaokružili jednu cjelinu, već je izašao i materijal sa tog skupa, jedan veliki zbornik. Otvorenog je tipa, dakle slobodan je ulaz, mogu da dođu svi građani, zainteresovani stručnjaci iz ove oblasti, da čuju nešto, da učestvuju, bit će diskusija, bit će prostor za sve. To je... I za neke nove ideje i sugestije. Apsolutno, zašto da ne? To je u stvari i cilj ovakvih okupljanja. Tako je, zato i postoje i diskusija, i prostor za diskusiju, pored svih predavača, pored svih predstavljanja radova, pored okruglih stolova na kojima će biti otvorena debata. Mislim da će biti prostora i za pitanje sa strane. Zašto ne bi bilo? Hvala puno na ovim informacijama. Poštovani gledalci, ako vas zanima zapošljavanje, obrazovanje i preduzetništvo, evo prilike da saznate neke nove informacije. A o svemu tome gledali ste u emisiji U prvom planu. Hvala na pažnji.